Živojin Stefanović, vi ste zapravo odbornik pozicije, prošli ste kao građanin kroz Leskovac, videli smo vas, videli ste blokadu. Kakva je vaša impresija povodom ovoga? Pa evo, ja svakog dana šetram i ovdje prolazim i neki kažu evo ga Žika uličar prolazi i tako dalje. Prošao sam, ja sam preživio blokade ulice i saobraćajnice u Leskovcu 90. godina i ja ulicu ovakvu način ne shvatam i ne podnosim. Ako treba nešto se rešava, tu su institucije, sistema i tako dalje. 3. aprila su izbori, ljudi, papir u ruke, olovku i zaokružite onoga koga želite. To je moje... Inače, ono što smo sa blokadama, blokada nikom ništa nije donala. Ulica nikom ne može ništa da donese. Na mom ličnom primjeru, mene ulica palila kuću, od toga vajde nemaju ni oni ni ja. Evo, opet smo došli na isto, i ja i oni na ulici. Zato treba ulicu izbrisati, ali želim da institucije sistema rade svoj posao i da one odgovaraju za ono što se dešava u zemlji. Inače, građani treba izraziti nezadovoljstvo i tako dalje, ali primereno, imaju trg i tako dalje. 90. godina mi smo bili odredili kod igrališta Dubočica, onaj plato, tamo je mogu da budu do 25.000, ne, Leskovčani su hteli u centar grada. To blokada nikome nije dobro donala, neće ni nama. Ali koja je svrha protesta ako vlast određuje gde će opozicija da protestuje ili građani? Ne, pa pazite, mora se poštovati red i zakon. Takav kakav je, dok je zakon, mora ga poštujemo. Zakon je strog, ali se mora, zato ga, ako je loš zakon, menjamo ga. A možemo ga menjati samo na lokalnom parlamentu, republičkom parlamentu itd. itd. A ne, šta će doneti? Evo, svaka čast ovim Leskovčanima koji su došli, nema ništa protiv njih, ali šta su dobili ovim? I još jedno pitanje, da li zakon podjednako važi i kada ste na vlasti i kada ste u opoziciji? Treba da važi, a to je drugo što poneko hoće da zloupotrebi, kada je na vlasti onda on može da i krši zakon, ne. Zakon mora da bude jednak i za ono koje je na vlasti i koje nije na vlasti. Zakon mora biti jednak za svakog građanina, mako on bio i za seljaka, i za mene kao nekakvog pravnika i tako dalje, i za vas kao novinara. Ne možete i vi biti nešto van nas sistema. I nema zaštite pojedinih lica. Svako mora bude zaštićen i svako mora da ima prava i obaveze samo po zakonu i po ustavu. Hvala. Molim.